Doma sa negativnom energijom svaki put znači. Gdje si sadjela? Šta si sad uradila? Mislim da je Miljana došla pa je bila na Libani sa onom slobom pa što sada ne smije da razmušiva pa meni kao. Šta spremaš da jedem, vidi da sam u kuhinji. Ja rekao prebranac, ja rekao možeš da mi daš, ja rekao daću ti, rekao prvo mi kad sipam što ostane daću ti, sipat ću ti, puno ti da. A donala je hranu sad za jedan. I sad mi je rekla, naravno sve ona izgovorila, samo krenula sam rekla ok, važi, ako hoćeš uzmi da jedeš, ako ne, nećeš, svaki dan ću da te pitam, ti isto, ti si. Ti nisi dužan da njoj spremaš, ona dobije ruku. Sad sam rekla, ne, rekla je, znaš kao sad tebi su Milan i Andesan, zato što zna da sprema Milanu i zato me jebe, razumeš što ću ti kažem. Sad ona hoće da ja kažem, neću da dam njima, ti si mi preča nego Milan, a nije mi preča. I ja sam sad to njoj rekla i sad se to njoj nije svidjelo. E pa. E, to je problem što sam joj rekla, ja ću uvek pre da dam Milanu, Andrijani i Sanje nego tebi. Šta ostane, daću tebi. Odvojit ću od svog dela, do njihovih usta neću. I ona je tu, razumeš, krenula se, ja sam mi samo rekla u redu i izašla sam napolje da ne bi držala tenziju. Boli me kurac, ja znam kako su Miljana Kulić, ja se ne pecam. Za sad se ne pecam.